A to što neću više da ih trpim, to je moja stvar. Aha, ti si mene trpeo, da? Da. Znači, onda pa nemoj onda pričati o ljubavi. Možda si me trpeo, kao kažeš. Tako ima granicu svoju. Jebi. Ako želiš da se izlečiš od toga, lakše ti je da se suočiš sa sudbinom, da pogledaš u oči, da kažeš da, jeste, tako je, i da se setiš da kažeš izvini bar, ako se nisi 5 mjeseci setio. Bar jedno izvini je za sve dovoljno. To je sve rešavalo, ali pošto ga nije bilo do sad, ni sad mi ne treba. Imala si dovoljno 5 mjeseci za jedno jebeno izvini. Yeah.
Kako si mi, brate? Ajde. Sam. Slušam vodu. Sedi. Ko hoće sam da izgledi? Sedi sam, slušam.